Deixa eu só aplicar. Ne, ne, ovaj most. Je taj faza. Ne vidim, eto je to. To je to. Štanak čovjek, da. To sam teo. Se ne moraš voziti. Miro. Ima se još ovih ljudi, da idemo dole kod škole. Nije tražila neki posao u kancelariji. Taj cer koji sam ja išla. Toliko skromna porodica i to veliko u kući još. Ništa ne brine, psihički malo rastereti. Da idem. Potrebna i koliko već 3 dana stoji se i čeka, da li će dotle kuća da izdrži, da se spase išta. Sve to, i zemi sad. Ovo je katastrofa, znači niko ne pamti, znači moji, ni otac, znači ni mati, niko ne pamti ovako nešto, nisu doživjeli. Moja kuća kao moja, da sigurno, ali većinom je 70% je, znači, katastrofa, ne mogu ljudi uđu u kuću. Ovdje u ovome naselju, koliko ja znam, 7-8 kuća nema, znači ne postoje. Ali što su poplavljeni, to je ne daj Bože, znači svaka, pa nema, u jednoj u ovom naselju, jedne kuće nema da nije poplavljena. Pa imali smo trešnju tu neku, znači srušili smo je testerom, dok je, znači kad izašla voda iz korita, da to nismo uradili tu, malo je to zaštitilo ovaj ćošak terase, mada išla je voda dole po temelj, sad koliko je to potkopalo, nismo mogli da vidimo ništa, pobegli smo glavom bez obzira, se spašavamo sad. Tu je probila iznad gore, ne, katastrofa, ovo je. Ne možete da uđete u kuću? Mogu da uđem, očistio sam, znači tam povadio sam. Podove, sve šta treba, ima blata, još iznosi se. Ima ovi ljudi što dolaze, pomažu. Momci ti mlađi. Šta da kažem, nema šta kažem, kad je sve odnela voda. Evo sve stvar upropastila, mulj unela, da je voda, ja bi to, parke smo podigli. I vode nisu. Struje nema, vode nema, kanalizacije nema. Onda šta, nemam ništa. Onda terasa je bila tu lepa, velika.
I onda je neka cisterna grunula i odnela, odvalila mi kuću. Do juče mi je voda išla, znači, do prozora. E, noćas jedan čovjek svaka mu čas došao i celu noć radio i napravio drugo korito. Jer korito je u stvari tamo. A ona je išla pored naše kuće. I šta, za koliko? Sve odjednom zbrisala, jel? Za noć. Ovo je strašno. Znači, ovo je, jedva smo žive glave iščupali odavde. Voda je išla povrh ovuda. Znači, ovo je sve bilo puno. Ja sam morao da razbijem ovamo stakla da to izađe. Nabilo je peska. Kod me je žena trudna, treći mjesec, dvoje dece još imam. Jedva smo se iščupali. Preko vode smo prešli, znači, to je strašno bilo. Sad smo u Loznici, evakuisao sam se nekako decu, ja sam se vratio da čistim i to je to. Jedno dete sam izgubila u 24 godine, što je tuga, što moram to da kažem, to je zadnje. Ostala sam sama u kući sa drugim detetom, koje strahuje od vode, ne mogu da ga izbavim. Muž mi trenutno nije bio tu, niko mi nije došao da mi pomogne, a kamo li da kaže da izbacim stvari. Stvari su mi sve ostale u kući, komplet nove koje je zagradila 30 godina. Ovdje su kuće srušene i reka i klizišta, ovo je strašno. Ovo je nezapamćena katastrofa, ljudi koji žive 60 godina u Krupnju. Oni nisu zapamtili ovakvu katastrofu. Ovo je strašno. Šta je, kažete mi, vi ne možete da... Ja ne mogu da uđem u kuću od mulja i od... Živo blato, ne mogu da priđem kući. Čekamo mašine da dođu da očiste ovo ako ikako mogu. Ako ikako moguće. U ovom mom naselju samo sam ja ostala da ne mogu da uđem u svoju kuću.